Dobar dan prijatelji, dobrodošli na moj kanal. Danas ću napraviti dvobojnu postnu proju. Proja je stvarno izuzetnog ukusa. Nadam se da će vam pomoći oko izbora sada za slavu da napravite kao predjelo izuzetna proja koja je i sutradan jako ukusna i mekana. Prvo ćete uključiti rernu na 200 stepeni odmah da vam se ugreva, pa onda pripremiti sastojke jer se stvarno veoma brzo pravi. Pripremila sam kukuruzno i pšenično brašno. Ovdje sam stavila po 2 čaše. To su ovako čaše od 200 ml. Znači 3 čaše kukuruznog brašna i 3 čaše običnog pšeničnog brašna. Stavit ću prašak za pecivo. Izmešat ću prvo suve sastojke. Dodat ću istu takvu čašu ulja. Dodat ću 3 čaše mineralne vode. 3 čaše ću odmah dodati, a 4. čašu ću stavljati kasnije kad sve umešam postepeno. I 2 pune kašičice soli. Sada sve masu lepo da sjedinimo. I postepeno ćete dodati ovu 4. čašu mineralne vode. I evo kako smesa treba da izgleda, malo je ređa. Podelit ću je na 2 dela. Ja ovako odokativno, a vi možete u nekim činicama odvojiti. U ovaj prvi deo ću dodati 4 kašike domaćeg ajvara. Ako nemate ajvar, možete staviti i crvenu začinsku papriku, 2 pune kašike. Možete spanać. Ja želim da bude sad ovako sa crveno-žuta boja. Možete staviti blitvu, šta god želite. Stavit ću ovaj deo da se malo zapeče, pa ću žuti deo preliti odozgo. Sipat ću tepsiju. Tepsija je broj 28. Stavila sam pek papir. Zapeče pa možda jedno 5 do 6 minuta. Samo ovako da uhvati malo koricu da bih posle stavila svetliju smesu. Prvi deo proje se je zapekao i sada ću polako da sipam odozgo žuti deo. Tu sam. A pola ću ostaviti da se tako ispeče. I sada ću da vratim da se proja dopeče. Evo, proja se ispekla. Malo ovdje ispucalo, to ništa nije problem. Sada ću da je isečem. Mekana je kao da je sa jajima. Evo da vidite i presek proje. Pogledajte kako je mekana. Dvobojna proja. Verujte da je jako, jako ukusna. Još je vruća. Na ovom drugom delu, da ne bih mnogo ni dužila sa sečenjem. Kad se proja skroz ohladi, meni je ispucala zbog papira, pa kako sam htjela iz pleha da je izvučem,
ispucala je. To ništa strašno nije. Bitno da je ona ukusna i da je mekana. Pogledajte kako je stvarno mekana i sočna. Ja ću staviti posan majonez, premazat ću pa ću narendati biljni kačkavalj u tankom sloju i kad se skroz ohladi. Može da se peče u veći pleh i onda i bude tanja. I narendat ću odozgo na sitnoj strani rendeta malo biljni kačkavalj. Znači slobodno je pecite u veći pleh. Evo, možete napraviti i ovako. Kako god napravite, ona je stvarno lepa, bitno da je mekana i ukusna. Pekla sam je oko 30 minuta, prvo na 200 stepeni pa sam smanjila temperaturu. Želim vam svako dobro i prijatno, do sljedećeg videa, veliki pozdrav sa mog kanala.